jesi video jeste, onu malu što ima dve različite? Jeste pijan, pa, ali ne toliko. Pijan, jeste, dobro, ne toliko. Dobro, nemoj da me očeš, pomogu malo da ti dam, malo samo inicijal. Nađi pijanstvo u sebi, dobro, nemoj spolja. Da, nemoj spolja da mi ćeš ti da mi režiš. Dobro, dobro, sad ovo je toneta, izlazi se. A ja ću da ti režiram, pošto ja imam sliku. Imam celu sliku, imam celu scenu. Zašto si došao kod mene, da ti režiraš? Molim te, slušaj mi šta... Ajmo tekst, ajde. Dobro, tekst. Ja sam seo, ti si seo na onaj sto i ja kažem, dragi brate... Kaži, dragi brate, bato. Što je to smešno, dragi brate? Pa dobro, ajde. Meni je smešno, učinjene mi to. Dragi brate, dragi brate, bato, zašto ti imućan čovek sa samo jednom čerkom... Ja prokomentarišem, pošto imam dve... Pa znam, valjda, pobogu, na to ja kažem, onu malu i ne računam. Pokaži malu. A, bato, to znači da kada tvoja mala čerka poraste, hoćeš tako... znaš šta, ako ćemo se tako... Pa jesi tražio da pokazuje mi mali i velik, ako ti je to lakše, evo ja ću... Pa ne ima, postoji razlik, ako pokaš ovako ili ovako. Odraste, ti ćeš je dati onda... Kani je to? Dobro, ti ćeš je onda dati za nekog veterinara, ne veterinara, daćeš je za nekog apotekara, ajde. Tu ja prokomentariš, uhuhu, izvini, dobar apotekar danas. Šta znači uhuhu, izvini? Šta znači to uhuhu, izvini? Prvo to ne piše ovde. Danas je dobar apotekar, dobar... Dakle? Dušo, stvarno ne mogu da idem u taj bioskop. Nikad ne misliš na mene. Pa ja mislim da me godinama nisi vodio u bioskop. Šta ima da te vodim u bioskop? Ima toliko filmova na televiziji, ili tako? Da, čovjek je potpuno u pravu. Tebe ništa nisam pitala. Egoista. Mislim da se ovo na tebe odnosi. Egoista. I ovo se na tebe odnosi. Egoista. Siguran sam da se na tebe odnosi. Egoisto! Znaš šta, sad već počinjem i ja da sumnjam da se ovo odnosi na mene. Misliš? Ma dobro. Slušaj, ne bih volao da sam ja nečim doprineo. Ma šta ti da doprineseš? Ne treba njoj ništa. Sve ona to sama. Da ne bi bilo loše da i ti budeš ponekad kriv za nešto. Darvan! Budimire, izlazim ja. Dobro, izlaziš, dušo, ali ne moraš da vičeš. Ja izlazim pa ne vičem. Darvan! Tu sam, gospođ. Izlaziš, ali uvek se vratiš. Uvek. A šta, ti se ovoga puta ne vraćaš? S obzirom šta se sve danas dešava, eto tako čovjek izađe, a da li će se vratiti? A šta se to dešava, molim te? Egoisto. I ovo je... Ja mislim da je ovde potreban lekar. Sakit, nešto ste... Jel ste vi nešto hteli? I još jedan lekar. Biću u kuhinji. Daro. Da. Večeras ste... Slobodna? Ne, večeras ste oslobođeni nekih većih angažmana. Mislim, bit će dovoljno 2-3 sendviča dok gledam boks meč. Spremit ću vam. Hvala. Mislim da si mogao da je smiriš nekim oprobanim sredstvima. Daro, zašto? Na bebicu, misliš? Misliš neki parfem, diadema, bunda? E, dobri moji dobrice, ne poznaješ ti moju ženu, tek ćeš da vidiš. Pusti. Ajde, gde smo stali? Kući ste. Jesi sigurna? Ma da. Mogu da učin sigurna? Slobodno. Daro, pazi, molim te da paziš da ti kažem. Kada Buda večeras dođe, da počneš onaj razgovor sa njim, razumeš? Jel važi? Jesi to dogovor? On je tu. Dobro. Imam plan da ti kažem. Kakav? Ovako. Gospodine Budimire. Molim, Daro. Gospođa se još nije vratila. Pa šta? Pa ne znam, zabrinuta sam, nikad nije bilo ovako dugo van kuće. Baš lepo, moći ću na miru da gledam boks. A da pozovete ovog gospodina Jokanovića, rekla da će svratiti kod njih. Dobro, zvaću ga kasnije. Nemojte, molim vas, zabrinuta sam, zovite ga. Dobro, Daro, zvaću, samo bez tog plačnog tona, molim vas, malo me podsjeća na neko. Dobro, zovite ga. Ajde, molim vas, zovite, toliko se brinem, Bože, šta će... Dobro, brinem se i ja. Kako je, ovo je strašno nešto, nikada ona nije to. Zvoni, naravno, sad se umirite. Tišina. Zdravo, Jole, Buda ovde. Pitajte ga samo da li ja sam. Dobro sam.
Hvala. Samo Dalija se traži. A jeste vi dobro? Ma šta se pitate za zdravlje, to me ne interesuje. Tišina! Rekli su mi da te zovem. Ko vam je rekao, Kneto? Pa to je onda mora da je Dara nešto zabrljala. Pa, imam ja, pobogu i domogu. Ne, nije važno, nije važno. To je neki nesporazum. Važno je da smo se čuli i tako. Nije ovde. Nije. Ne znam. Dobro, pozdravit ću je. Pa šta kaže? Kaže da je pozdravim, u stvari vi je pozdravite, ja ću to zaboraviti. Pa li nje nema, šta vam je pobog? Dobro, pozdravite kad se vrati kući, pustite me da gledam boks proći. Koliko sam zabrinuta. Ni za koga nisam tu, nemojte da me uznemiravate. Brinem se. Neću da se raspavljam, brinite se koliko god hoćete. Vidi, joj, da li je vaše daro da se brinete ili da sredite ovu kuću već jedan put? Ma, proće mi boks. Konačno. Vidi kako sam lepa, vidi kako sam poželjna. A ti? O, ti poželjna korite, kako se to... Zaključ. Ja sam zaključana. Ajmo. Uću ti! Neću! Bože, neću! Su moji sendviči. Jao, zaboravila sam. Pa zaboravili, a na sebe niste zaboravili. Pa, znate li koliko toga treba? Držim u glavi. Ma ne držite vi ništa u glavi, držite u ruci. Dobro, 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 ja ću. Gde je moj tost? Pa, evo. O, divno mesto za držanje tosta, divno. Sami ćete? Sami, pa da, hoćete ovaj sendvič? Ne, znate da kao i svi ostareli glumci, isključivo jedan tost. Tost. Dobro, dobro, dobro. Mogu ja, idem na kratko, sad ću da se vratim. Samo izvolite. Na kratko. Jo, Daro, Daro. O, mila moja, ajde, ja ću vas pogledati. Ovaj kiks bok sam gledala, krv leti, zubi lete. Znam, strašno. Ubičan. Znači, to ne klavi. Ubičan. Taj je opas. Zgodan. A onaj drugi je komilija. Pa da znaš da podsjećam. Ajme, duge noge neki zgodan. Ali dobro, čekajte. Ali, Đože, morala se 12 trudi da odgledam. Znam kako vam. I ja. Ajde u plakar, brz. Kuku, šta ćeš? Jao, majko, mila. Šta ću? Čekajte se. Tu ste. A šta radite vi ovde? Jao, pomalo da pospremite. Da pospremite, a ja sendviče da spremam sam. Šta je ovo ovde?
Ne znam, jao Bože, ko da su nečastivi. Pustite taj sako. Pa, ne pustim sako, nego gospođe još nema. Pa dobro, nema gospođe. Moći ću na miru sad da odgledam košarku, a možda će biti i Liverpool. A sto mila! A biste mogli vi da to gledate tamo, ali morate baš ovde. Neću da idem tamo, ovde mogu lepo da se ispružim, niko neće da mi smeta i da mi cima nogama. Na zdravlje, Daro. A, hvala, hvala. Pa, lepo se provedite. Hoću, hvala. Jao, kakvo je vreme da čovjek ni psa ne pusti napred. Moja Daro se je uzalud. Njega baš briga. Pa. Nije tako. Ne, nemojte, bilo je pogrešno već. Onoliko sportskih prenosa. Pusti. Aj, volim te, se probudi ujutru u krevetu i da vidi da mu žene nema tu i ništa. Pa možda je mislio da ste prespavali u dnevnoj sobi, umete vi to, umete i tekako. Pa što niste stavili noge u vatru? Joj, Daro, Bogu, malo kasnije bolim te, ne mogu sve odjednom, sad bih rekao. Ima to istina, ali da ti kažem, ja moram nešto da preduzmem. Ja mislim da bi najbolje bilo da ja njega preplašim. Ma nego njega preplašim, jer ga prestravi, jer ga prestravite, razumiješ? Ja ne znam, šta viš, ajde, šta viš? Pa ne mogu da verujem, Daro, da ustane ujutru i da mu nema žene u krevetu i da se on ne pita. Zašto? Ja mislim da... Ima li koga? Šta? Evo ga. Evo ga. Ima li koga? Ja, što je? Znači, setila sam se kako ću da ga prestrašim. Ajde, ajde. Ali idete, sakrite se. Ne znam, gde ćete, sakrite se, pogov. Ima li koga ovaj kući? Jo, Bože moj, šta ću? Šta vam je Daro, pogov? Gospodine Budimire, gospođa se još nije vratila. A šta, izašla je negde? Pa juče je još izašla i nije se vratila. Vi meni to tek sad kažete. Ja sam pokušavala vama da kažem to sinoć. Pa dobro, ja sam bio malo preokupiran sportom na televiziji, znate koliko to meni znači. A šta je ovo? Ko je? A ovo na stolu. A, to ja pijem. Mnogo sam se nahledala. A proći će, proći će. Da, svaka ti čast, to si već. Kažete, otišla je i nije se vratila. Treba razmisliti, možda je se nešto desilo. Možda je se nešto desilo. Gde bi mogla da bude? Jao, možda su je oteli. Možda, a možda... Šta možda? Ništa nisam rekla, ništa. Ništa niste, nemojte ni da kažete, nemojte ni da pomislite na takve stvari. Šećer, kako se rekli. Sam ja siguran da je ona mene ostavila. Ma ne, htela sam da kažem, možda je gospođa, ne daj Bože. Ne daj Bože, ne daj Bože, ali gde bi mogla da bude? Gde bi mogla da bude? Ne, ja moram da je pronađem. Moram da je pronađem. Vi ne znate šta u stvari to za mene znači. Ja moram da je pronađem. Moram. Ako je ne pronađem, život će mi se potpuno iskomplikovati. Moram. Jednom rečju, ako je ne pronađem, ja sam propao čovjek. Ja moram da je pronađem. Morate. Daro, da vam kažem nešto. Moram. Ja moram da je pronađem. Moram da je on je zabrinut. Zabrinut? Da, kako da ne. Samo ponavlja šta li je moglo da joj se dogodi, pa možda je... Brtva. Da. I onda stalno ponavlja gde li je ona, gde bi mogla da bude. Šećer moj, pa znaš li nekako, paš ume nekad da se ponaša onako kao klimakterično, asocijalno, bezosećajno đubre u redu, ali u suštini je vrlo pažljiv, nežan, od srca moje. Šta kaže stalno, pa kaže, gde li je, pa moram da je nađem. Zabrinut. Yes. Zabrinut je do kosti. Yes. Evo je! Ko? Gde? Šta? Ja. Koga je našao? Daro, koga je našao? Idi, vidi, idi, vidi. Šta je? Koga je našao? A, budite tu. Nemojte da mrdate. Pst, samo pst. Gospodine Budimire, šta je bilo? Šta to radite? Nešto vrlo važno. Šta je to? PŽO. Šta je to? Polisa životnog osiguranja moje žene. Polisa osiguranja? Pa da, pa sami ste rekli malo čas, možda je gospođa... Ma nemojte me što tamo što pričate. Ne, ja želeo, ali znate kako je. Pa znači vi brinete. Pa normalno, Daro, da brinem. Vidite kakva su vremena. Pa, mogu da me bace na socijalni program. Nemoj, dajte daleko bilo. Pusti. Možda me ne pozovu nikad više na televiziju. Ma ne pričajte to, šta vam je, molim vas. Ja moram da se obezbedim, pa makar...
preko ove police osiguranje moje žene da izvučem nešto. Sram vas bilo. Pa to je velika sramota. Takav je život, da? To je sramota. Sram vas bilo. Na šta vi mislite? Pa ja sam zaprepašćena. Ali, show must go, što bi rekao Milija Daskalović. Da sam ja stvarno nestala, niko mene ne bi ni tražio. Ja bih. Srce moje, dobro ti možda bi, ali bude me. Da sam umrla, on ne bi znao da sam mrtva. Ma znate šta ću da... Sad ću zovem policiju. Nemojte, pa kako ću da zovem policiju. Šta vam pada? Čekajte, čekajte. Pa čuć, ajmo onda ovam. Ali hoću da zovem. Eto, sad ću ja. Kako beše? 9, 2, 9, 3, 9, 5, 6. U finalu, tu ja brojim koliko sam kvistirao. Nemoj da bi prepričao škoman, dakle, molite da vidi kako ide. Evo, samo da prozim tekst, samo prozim tekst. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Možda je malo vulgarno, ali je komercijalno u svakom slučaju. Šta brojiš, kažem? Da, kvistire koliko sam uzeo. Pa možda je malo vulgarno, kažem, možda. Malo šta ću, Maram, što za... A, dobro se sveti meni glas. Halo. Nema ovde nikakvog požara, pa pogrešili ste broj. Ne znam. Poluči da je ko je ovo bio? Kučko raspio, kučko raspio. To može da bude i tvoja žena, čoveče, to ne da... Ženo, ne zove kučko raspio. Dobro, izvini. Uzimam ajde. Zvonce, dakle, uzimam zvonce koje sad ne imamo, nemamo zvonce, kao ja imitiram zvonce, to čisto biti komercijalno, vrlo lepo imitiram, cangara, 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 cangara. Policija, ste dobili. Policija, htela bih da prijavim nestanak. Jeste, nestala je poznata glumica. Anđelija Popivoda, jeste, poznata naša glumica, Pa, jeste, nema je, jeste. Nigde je. Nigde me nema, nestala sam i sad me niko ne traži, ne traži me niko. Ja sad sam sve, ako možete bar vi da tražite, da me potražite i niko ne zna gde sam. To je, mislim, nju. Smeh, mrak, dobro. Aplauz, zavesa. Dobro, ali šta ćeš kod mene ovdje? Publika je tamo. Uprostite, molim. Dobro. Ja ću dobro. Sve to, ali malo smirenije, čoveče. Treba da se čuvaš. Dobro veče. Hoću, samo neku glupu da završim. Evo sad ću. Evo ovako, momci, idemo ovako. Kamera, ovdje gde sam ja. Op, ovo je sjajno, da. Svetlo jedno, svetlo drugo. Čućemo ton. I ovaj ton. Čućemo za gospodina Popivodu. Čemu se ovdje radi? O, gospodine Popivoda, kako ste? Ovde ćemo da realizujemo naše snimanje. Direktno uključenje, molim vas. U šta uključenje? Uključenje u direktni program. Molim vas, to je uključenje ovako. Prvi program kanala MCM. Ne dolazi u obzir. Ja isključivo radim za Global Rock. Evo, on je njihov zaštitni znak. On je njihovo prepoznatljivo. Ja vraćam se, rekao sam ti, dušo moja. Apsolutno jasno. On ima prioritete. On je ono što obeležava televiziju. U ovakvim slučajevima konkurencija nema nikakvog značaja. Ta televizija, to je on. Hoćete mi reći o čemu se radi? Ovde se radi o direktnom uključenju u prvi kanal programa MCM. To smo rekli, recite mi šta snimate. Potraga za nestalim licima u emisiji Potraga. Potraga, baš Potraga. Potraga, da, dobro. A ko je vas zvao da dođete ovde? Ja sam ih zvala, pa hoćemo da nađemo gospođu Anđeli, zar ne? Ne dolazi u ovde. Ajde. Šta ja ovdje treba da snimam? Pa mrvi se, snimamo gospodina Popivodu. Ajde da radimo, nećemo da ponovimo. Šta? Ajde svi napolje. Gospodine Popivodu, samo pola sata. Ajde napolje. Odmah ćemo da završimo. Ovom trenutku da ste napustili mrvice, pa učini nešto. Ali mene čujete, mi šeće. Ako sad kao uče, ti još nestala je Anđelija. A, to si ti smislio kao nestala. Ne, realiti glupiš odlično. Ne, ne, super. Ne, oni su tu kao došli da mi pomogu da pronađem. Negativna reklama, odlična reklama. E, budice, već kad su oni ovde, mogli bi da izvedemo jedan blagi dramski potpun. Da, možeš obavezno neko. Možeš dramska i dragi komično. Da je sve Dara smislila. Da, ja sam. Dobro. Molim te. Znači, želeli ste
gledajte. E, bravo. Bravo, ajde, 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 kamera ovde gde smo rekli i mikrofon na gospodina Popivoda. Možemo, gospodine Popivoda. Kako biste više želeli? Anfas ili profil? Šta ćemo? Dečko, ja radim 30 godina na televiziji. Vi ćete sada mene da učite anfas profil. Malo pudera za gospodina Popivoda. Pudera, pudera, može, malo. Malo, samo plavo, samo plavo, samo da ne brze. Nemojte da te koncentrate, glumca, molim vas. Ne, ne, pusti me, molim! Imamo... Bravo, bravo, budi da režiš, budi da režiš to. Ovo je situacija. Pa, kujem, čoveče, to je... To je najava, kao neka vrsta najava. Znaš, ono što mi... Dobro, dobili smo znak, za 30 sekundi počinjemo, momci, diži, diži, počinjemo za 30 sekundi. Molim te, Buda, ako osjećaš neku malaksalost zbog depresije, naučio sam par excellence, ali ne, ako presurna masaža u šiju, molim te. E, Zogo, Zogo, kada si? Ako ne možeš raditi, jesi tu u Moskvi naučio, bre? Za 10 sekundi počinjemo, molim, 10 sekundi, 10 sekundi. Poštovani gledalci, sada se uključujemo u stan porodice Popivoda. Gospodine Popivoda, dobroveče, da li me čujete? Dobro veče. Ne čujem vas. Sada? Ni sada. Me čuje? Ako mi odgovarate, znači da me čujete. Tačno. Zaista je za divljenje to što ste i pored svega zadržali smisao za humor. Pa ova situacija me inspiriše. Počela bi pitanjem, da li je vaša žena imala razloga da nestane? Osim mene, ne. Baš nikakvog razloga. Mislim, da li je možda bila nezadovoljna bračnim životom? Ona ne. A vi? Nemate razloga za nezadovoljstvo? Sada više nema. Da se vratimo ipak na vašu ženu. Šta vam je rekla poslednji put kada ste se videli? Pa ona mi u stvari nije ništa rekla. Ona je vikala. Vikala je, ja sad idem! Pa čujete mi? Da li ste ikada imali utisak da vaša žena vodi neki drugačiji život? U kom smislu? Mislim, da li imala neka interesovanja, neko prijateljstvo, više ili manje intimno? Hoćete reći da je imala ljubavnika, drugog muškarca, to? Da, i na to. Pa znate šta, ona i da je tražila drugog muškarca, nikada ga ne bi našla. Vi znači, nemate objašnjenja zašto je vaša žena otišla i nije se javila? Ne. Hoćete li da se obratite svojoj ženi ako vas slučajno gleda? Draga moja bebice. Šta? Ako si već otišla, nemoj više da se vraćaš. Ja poštujem tvoju odluku, ali molim te, bar mi se javi. Ja moram da znam. U stvari, ja moram da budem siguran da se više nećeš vratiti. U redu, gospodine Popivoda, mi ćemo vam se javiti ako slučajno... Hajmo, telefonski poziv. Halo? Halo. Ja sam videla Anđeliju Popivodu. A kada ste je videli? Malo pre sam je videla, ispričala bi je svašta. Celu priču, životu. Celu svoju životnu priču. Šta vam je ispričala? Ispričala bi je mnogo toga. Posebno o svom bračnom životu. Koji je užasan. Koji je... Užasan jeste. I šta vam je još rekla? Naravno, ona je bila jako tužna. I razočarana. I razočarana. I rekla je da se osjeća zanemareno. Da joj je život dosadan, da njen suprug nju uopšte ne primećuje, da je njen muž jedno asocijalno gunđalo i da ga zanima samo sport. Gospodine Popivoda, želite li nešto da kažete ovoj našoj gledateljki? Hoćete li da joj prenesete neku poruku za vašu ženu, ako je kojim slučajem ponovo vidi? Gospodje, da li me čujete? Da, da, čuje vas. Da li me vidite? Da, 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 da vidim vas, vidim. Doviđenja, gospođo. Poštovani gledalci, za sada toliko o ovom slučaju. Odlično! Lucidni! Lucidni! Odlično! To je ono tvoje! Ono tvoje si! Zahvaljujem! Ako je ekipa već tu, već su ekipa, mogli bi se da moramo se obratiti, gospodine, da li ramski potpuri. Idemo, nemamo više vremena! Nemamo naše... Ogledaj suze, ne. Budice, budice. Mogli bi smo one naše, ono najefektnije delo. Ne moramo sve. Ne moramo sve. Gde se gasiš, čoveče?
Džogo, sačekaj, Džogo! Ne, ne, pusti, pusti, doći da popijem. Ona je tako se zaplakala. Požurite, mladić, molim vas. Kako rekoše, Brvica, tako nešto? Da, da, da. Dođite. Nešto jeste da te reality show odvratno, ali potresno. To se mlada toliko uzbudila. Pa mala se uzbudila, ti odmah našao da je teš. Ko će? Mama, našao je onaj njegov autentični popivotski ton. Popivinski ton se kaže. Znaš šta, ovo pozvan Anđelija, znaš šta mislite? Dragi prijatelji, dragi kolege, molim vas da me pravi. Oči ti prosije. Molim te, pusti me. Probaj, probaj. Kolike su ti oče? Malo čistog vazduha i malo viskija nije na odmet u ovakvim situacijama. Da bi bilo dobro, a? Ma kako bilo je fantastično. Sve, to kako ste uradili, svakma nije. Pa da li odmere čuo? Nego šta je, nego je čuo. I ti sad otišao? Otišao na spavanje tamo. Spavanje otišao? Da. Pa da se radi njegovo besto, da bi oka sklopila. Nemojte tako, nemojte pobogla. I emisija ništa nije pobogla. Pa dobro, kukaju. Jao, šta ćemo? Nemojte, nemojte, nemojte u kuhinju. Ajde, ovdje, ovamo, ajde, ajde. Oh, dobroveče. Dobroveče, dobroveče. Tražimo gospodina Popivodu, molim vas. Dobro. Hoćete ga pozvati? Hoću, hoću. Gospodine Budimire! Gospodine Budimire! Samo moment. Dobro, Dara, dobro. Samo da ti kažem. Ti, pusti ti Dzogu. Dzoga je čovjek koji... Pristir je zakon. Ko igra Donetu? Naša mala Nela. Kako zapravo nije na porodinskom, molim te? Ma, vratila sam. Kad se pre vratila, šta ti? Dobroveče. Uuu, gospodine inspektore. Pa, gospodine Popivoda. Pa, divni ste, hvala za onaj nakit. Dajte, molim vas, to je moj posao. Sjajno, sjajno, divota jedna. Hoćete popijete nešto? Ne, hvala, na dužnosti smo. Da? Nego, gde vam je žena? E, žena moja, ona je tako nestala. Nestala. Jel tako? Ne, odjednom. Uzme pa nestane. Tako je ona. A recite mi, niste ništa uradili povodom toga? E, pa šta ima da radimo, mislim. Šta ima? Mislim da prijavite nestanak vaše žene. Majte, molim, smo, to nije ništa ozbiljno, ma vi nju ne znate. Pa ne znate. Gospodine Popivoda, pa kako? Njemu žena nestane, a on tu ne prijavi, njemu tu ne ozbiljno. Krsto. Ne razumijem, čemu se radi? Čemu se? Pa ne, mislim, ta polisa osiguranja životnog koja se vodi na vas, tako. Ne, ja imam polisu osiguranja njenu koja se vodi... Mi nemamo dece, pa na koga bi se vodila, nego na mene. A da niste vi slučajno... Što? Pa mislite da sam ja... Ne mislim ja ništa, nego moramo dokazati. Pa bi najbolje bilo da odemo do stanice. Vi gledate američke filmove, pa ono... Između bio ženu, pa dužbe, novac, sve piće i krećemo do stanice. Meksička granica, pa pređe granica i dužbe pare. S tim što mi idemo samo do stanice sada. Ne idemo do Meksika, samo do stanice. Ja ne putujem, nigde, hvala. Moramo otići do stanice, ipak takav je propis. Vi ćete to razumeti. Vam pada na pamet, molim vas. Molim vas, vi, gospodin. Vidjet će to se opet jakno sam zaboravio. Ko ste vi? S koje ste vi stanice? S 29. A, to je ova nova frekvencija. Kolega, kolega, Milosav Mišić, Mišel, prvi kanal MCM. Živora Tasić, krvni i seksualni delikti. Zašto krvni? Vi ste mi nešto poznati, a? Kako? Molim vas, profil mi okrenite. Evo, samo profil da uzme jaknu. Da. Kao što? Dokle ga je znam ja? Ja mislim da je on onaj što je... Čoti. Čoti. Ja, inspektore, ja mislim da je neko... Dobro. Kolega, inspektore, mislim da je ovo gospođa Popivoda. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan! Otkud vi tu? Dobar dan. Pa što? Pa ko vas tako unakazi? Ja? Vi, gospodine Popivoda, moram da vas privedem u stanicu zbog bespravnog lišavanja slobode. I maltretiranja. Da, i zbog osnovane sumnje da ste hteli da uklonite svoju suprugu kako biste kasnije pridobili materijalnu korist. A Svetislav Sveta Đoga Aleksić? Ćoćni! Krsto, proverite. Proverite, Krsto. Pa šeće, ti proverite, se brineš, što pa želimo malo ću što ti će da... Tebe maltretiraju. Ne, ne, ide. A, polica osigurava. Nema ovde nikdo. Čuvaj se! Pa ovo je senzacija! Odmire, Popivoda, molim te! Ovo će sve da se snimi, da se zabeleži direktan prenos! Gospođo, spavajte mirno. Sada vas mi čuvamo. Kolega,
Da, idem i ja sa vama. A, kako si, da ne, sa zadovoljstvom. Doviđenja. Pa daram, ništa nam drugo ne preostaje nego da se čuvamo. Pa čuvat ćemo se. Evo, voli šećer, ovo što je dosadno, joj. Znaš, ako hoćeš da ti ne bude dosadno, mogla bi ponekad da me malo zameniš u zatvoru, da vidiš kako nije dosadno. Ajde, upozna si neke nove ljude, stekao nova iskustva, neke kontakte, nešto ti se desi. Kad smo kod iskustva, kakve su tvoje iskustva s terasi? Ja, što ću ne pričam, pa oni gore su ludi, potpuno, će se svađaju, će se tuku, će... Dobro, nikada nismo ulazili u tuđi ide. Ne, nema veze, nego kad počneš kese da lete od ozga, pa ja bacaju u kese, stavljaju u kese ove prazne flaše. Zamisli da je bila puna. Ja, ništa, pa ja sam pomisla će jedna od njih da mi padne na glavu. Ne uzbuđuj se, boli. Proći će, Mila. Znaš kako, svaki nestanak boli. Jeste, to što. Proći će dugo, trulepo, ajde lako. Jo, što sam se nešto i nazivela, Jo, Oj, jel boli, dušo, boli? Ja, hoćno. Tebe jedino noge nikad ne bole. Je, eto jeste, šećer. Oj, hoćno. Da ne bi bilo loše da i ti budeš ponekad kriv za nešto. Daron! Budimire, izlazim ja! Dobro, izlaziš, duša, ali ne moraš da vičeš. Ja izlazim, pa ne vičem. Daron! Tu sam, gospođ. Izlaziš, ali uvek se vratiš. Uvek? A šta, ti se ovoga puta ne vraćaš? S obzirom šta se sve danas dešava, eto tako čovjek izađe, a da li će se vratiti? A šta se to dešava, molim te? Egoisto. E? I ovo je... Ja mislim da je ovde potreban lekar. Čekajte, nešto ste... Jel ste vi nešto hteli? I još jedan lekar. Biću u kuhinji. Daro. Da. Večeras ste... Slobodna? Ne, večeras ste oslobođeni nekih većih angažmana. Mislim, bit će dovoljno 2-3 sendviča dok gledam boks meč. Spremit ću vam. Hvala. Mislim da si mogao da je smiriš nekim oprobanim sredstvima. Daro, zašto? A, na bebicu, misliš neki parfem diadema, bunda, tako. E, dobri moji dobrice, ne poznaješ ti moju ženu, tek ćeš da vidiš. Pusti. Ajde, gde smo stali? Kući ste, jesi sigurna? Ma da. Mogu da uđem sigurno? Slobodno. Daro, pazi, molim te da paziš da ti kažem. Kada Buda večeras dođe, da počneš onaj razgovor sa njim, razumeš, jel važi, jesi to dogovor? On je tu. Imam plan, da ti kažem. Kakav? Ovako. Ja, to je to. Majko Bože. Gospodine Budimire. Molim, Daro. Gospođa se još nije vratila. Pa šta?
Pa ne znam, zabrinuta sam, nikad nije bilo ovako dugo van kući. Baš lepo, moći ću na miru da gledam boks. A da pozovete ovog gospodina Jokanovića, rekla da će svratiti kod njih. Dobro, zvaću ga kasnije. Nemojte, molim vas, zabrinuta sam, zovite ga. Dobro, sad, Daro, da zvaću, samo bez tog plačnog tona, molim vas, malo me podsjeća na neko. Dobro, zovite ga. Ajde, molim vas, zovite, toliko ja, se brinem, Bože, šta će... Dobro, brinem se i ja. A kako je ovo je strašno nešto, nikada smijete, ona nije to. Zvoni, naravno, sad se umirite. Tišina. E, zdravo, Jole, Buda ovde. Pitajte ga samo da li ja sam. Dobro sam, hvala. Samo da li ja sam. A jeste vi dobro? Ma šta se pitate za zdravlje, to me ne interesuje. Tišina! Rekli su mi da te zovem. Ko vam je rekao, Kneto? Pa to je onda mora da je Dara nešto zabrljala. Pa se imam ja, pobogu i dobro. Ne, nije važno, nije važno. To je neki nesporazum. Važno je da smo se čuli i tako. Nije ovde, nije. Ne znam. Dobro, pozdravit ću je. Pa šta kaže? Kaže da je pozdravim, u stvari vi. Preko ove police osiguranje moje žene, da izvučem nešto. Sram vas bil. Pa to je velika sramota. Takav je život, da? To je sramota. Sram vas bil. Na šta vi mislite? Pa ja sam zaprepašćena. Ali, show must go, što bi rekao Milija Daskalović. Da sam ja stvarno nestala, niko mene ne bi ni tražio. Ja bih. Srce moje, dobro ti možda bi, ali bude me. Da sam umrla, on ne bi ni znao da sam mrtva. Ma znam da šta ću zove policiju. Nemojte ba, kako policiju. Da zove policiju. Šta vam pada? Čekajte, čekaj. Pa čuć, ajmo onda ovam. Ali hoću da zove. Eto, sad ću ja. Kako beše, 9, 2, 9, 3, 9, 5. U finalu, tu ja brojim koliko sam testirao. Nemoj da mi prepričavaš, dakle, govan, molite da vidi kako ide. Evo samo da prosim tekst, samo prosim tekst. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Možda je malo vulgarno, ali je komercijalno u svakom slučaju. Šta brojiš, kažem? Da, klistire, koliko jo, sam uzeo. Pa možda je malo vulgarno, kažem, možda. Mara, šta ću, Mara? Što za... A, dobro se sveti meni glas. Halo. Nemate nikakvog požara, pa pogrešili ste broj. Ne znam. Poluči da je ko je ovo bio? Kučko raspio, kučko raspio. To može da bude i tvoja žena, čoveče, to ne da... Ženo ne zove, kučko raspio. Dobro, izvini, uzimam ajde. Zvonce, dakle, uzimam zvonce koje sad ne imamo, nemamo zvonce, kao ja imitiram zvonce, to ajde. Čisto biti komercijalno, vrlo lepo imitiram, cangara, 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 cangara. Policija, ste dobili. Policija, htela bih da prijavim nestanak. Jeste, nestala je poznata glumica. Anđelija Popivoda, jeste, poznata naša glumica, jeste. Pa jeste, nema je, jeste. Nigde je. Nigde me nema, nestala sam i sad me niko ne traži me niko. Ja sad sam sve, ako možete bar vi da tražite, da me potražite i niko ne zna gde sam. Mislim, nju. Smeh, mrak, dobro. Aplauz, zavesa. Dobro, šta ćeš kod mene ovdje? Publika je tamo. Oprostite, molim. Dobro. Ja ću, dobro. Sve to, ali malo smirenije, čoveče. Treba da se čuvaš. Dobro večer. Hoću, samo neku glupost da završim. Evo sad. Evo ovako, momci. Idemo ovako. Kamera, ovdje gde sam ja. Opa, ovo je sjajno. Da. Svetlo jedno, svetlo drugo. Čućemo ton. I ovaj ton. Čućemo za gospodina Popivodu. Čemu se ovdje radi? O, gospodine Popivoda, kako ste? Ovde ćemo da realizujemo naše snimanje. Direktno uključenje, molim vas. U šta uključenje? Uključenje u direktni program. Molim vas, to je uključenje ovako. Prvi program kanala MCN. Ne dolazi u obzir. Ja isključivo radim za Global World. Evo, on je njihov zaštitni znak. On je njihovo... Jednom rečju, ako je ne pronađem, ja sam propao čovjek. Ja moram da je pronađem. Morate. Daro, da vam kažem nešto. Ja moram da je pronađem. Morate. Šta je bio? On je zabrinut. Zabrinut je, Daro. Kako da ne? Samo ponavlja šta li je moglo da joj se dogodi, pa možda je... Brtva. Da. I onda stalno ponavlja, gde li je ona, gde bi mogla da bude? Šećer moj, pa znaš li nekako, paš ume nekad da se ponaša onako kao klimakterično, asocijalno, bezosećajno đubre u redu, ali u suštini je vrlo pažljiv, nežan, srce moje. Šta kaže stalno, pa kaže, gde li je, pa moram da je nađem. On je zabrinut, yes. Zabrinut je do kosti. Yes. Evo je! Ko? Gde? Šta? Ja?
Koga je našao? Daru, koga je našao? Idi vidi, idi vidi. Idi vidi. Koga je našao? A, budite tu. Nemojte da mrdate. Pst, samo pst. Gospodine Budimire, šta je bilo? Šta to radite? Nešto vrlo važno. Šta je to? PŽO. Šta je to? Polisa životnog osiguranja moje žene. Polisa osiguranja? Pa da, pa sami ste rekli malo čas, možda je gospođa... Ma nemojte me što tamo što pričate. Ne bih ja želeo, ali znate kako je. Pa znači vi brinete. Pa normalno, Daro, da brinem. Vidite kakva su vremena. Mogu da me bace na socijalni program. Nemoj, dajte daleko bilo. Pusti. Možda me ne pozovu nikad više na televiziju. Ma ne pričajte to, šta vam je, molim vas. Ja moram se obezbedim, pa makar preko ove police osiguranje moje žene, da izvučem nešto. Sram vas bil. Pa to je velika sramota. Takav je život, da? To je sramota. Sram vas bil. Na šta vi mislite? Pa ja sam zaprepašćena. Ali... Show must go, što bi rekao Milija Daskalović. Da sam ja stvarno nestala, niko mene ne bi ni tražio. Ja bih. Srce moje, dobro ti možda bi, ali bude me. Da sam umrla, on ne bi ni znao da sam mrtva. Ma znam šta ću da. Sad ću zove policiju. Nemojte ba, kako policiju. Da zove policiju. Šta vam pada? Čekajte, čekajte. Pa čuć, ajmo onda ovam. Ali hoću da zove. U finalu, tu ja brojim koliko sam testirao. Nemojte mi prepričavaš govan, molim te da vidi kako ide. Evo samo da prosim tekst, samo prosim tekst. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, možda je malo vulgarno, ali je komercijalno u svakom slučaju. Šta brojiš, kažem? Da, Kristire, koliko sam uzeo. Možda je malo vulgarno, kažem, možda. Mara, šta ću, Mara, što zove? A, dobro se sveti, meni glas. Ti! Neću! Bože! Gde su moji sendviči? Jaoj, zaboravila sam. Pa zaboravili, a na sebe niste zaboravili. Pa, znate li koliko toga treba? Držim u glavi. Ma ne držite vi ništa u glavi, držite u ruci. Dobro, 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 ja ću. Gde moj tost? Pa, evo ga. O, divno mesto za držanje tosta, divno. Sami ćete? Sam. Sam, pa da, hoćete ovaj sendvič? Ne, znate da kao i svi ostareli glumci, isključivo jedan tost. Tost? Dobro, dobro, dobro. Mogu ja, idem na kratko, sad ću da se vratim. Samo izvolite. Na kratko. Jo, Daro, Daro. O, mila moja, ajde, ja ću vas pogledati. Jo, Daro, one vujići gore, ali su budale, totale, da ti kažem, ja se smeju, ja plaču, ja se tuku. Pa ludaci, ja sam vama govorila, su oni ludi, potpuno. Ja sam mislila da će neko od njih da mi pati na glavu, ali bacaju džubre, čovječe, ovde mi nešto bo... Šta je to? Boli me, šta je to? Imate masnicu ogromnu, mučenice. Ju, nazdravlje vam bio. Ovaj kickbox sam gledala, krv leti, zubi lete. Znam, strašno. Ubiče me. Ubiče me. Taj. Ali zgodan, zgodan. A onaj drugi je ko Milija. Pa da znaš da podsjećam. Oj, ve duge noge neki zgodan. Ali dobro, čekajte. Čože, morala se 12 rundi da odgledam. O, znam.
kako vam? I ja. Sija. Kako je ovo strašno nešto. Nikada smirite, ona nije tvoja. Zvoni. Naravno, sad se umirite. Tišina. Zdravo, Jole, Buda ovdje. Pitajte ga samo da li je strašno. Dobro sam, hvala. Samo da li je strašno. A jeste vi dobro? Ma šta se pitate za zdravlje, to me ne interesuje. Tišina! Rekli su mi da te zovem. Ko vam je rekao, Kneto? Pa to je onda mora da je Dara nešto zabrljala. Se imam ja, pobogu i dobro. Ne, nije važno. To je neki nesporazum. Važno je da smo se čuli i tako. Nije ovdje. Nije. Ne znam. Dobro, pozdravit ću je. Pa šta kaže? Kaže da je pozdravim, u stvari vi je pozdravite, ja ću to zaboraviti. Pa li nje nema, šta vam je pobog? Dobro, pozdravite kad se vrati kući, pustite me da gledam boks proći. Koliko sam zabrinuta, pa tu... Ni za koga nisam tu, nemojte da me uznemiravate. Brinem se. Pa neću da se raspavljam, brinite se koliko god hoćete. Ja. Vidi, joj, da li je vaše daro da se brinete ili da sredite ovu kuću već jedan put? Ma, proće mi boks. Konačno. Vidi kako sam lepa, vidi kako sam poželjna! Ti poželjna gornice, kako se to... Zaključak. Ja sam zaključan. Ajmo. Uće ti! Neću! Bože! Neću! Su moji sendviči. Jaoj, zaboravila sam. Pa zaboravili, a na sebe niste zaboravili. Pa, znate li koliko toga treba? Držim u glavi. Ma ne držite vi ništa u glavi, držite u ruci. Dobro, ja ću. Gde moj tost? Pa, evo. O, divno mesto za držanje tosta, divno. Sami ćete? Sam. Pa da, hoćete ovaj sendvič? Ne, znate da kao i svi ostarali glumci, isključivo jedan tost. Tost? Dobro. Hoću da znam. Eto, sad ću ja. Kako beše? 9, 2, 9, 3, 9, 5. E, u finalu, tu ja brojim koliko sam testirao. Nemojte mi prepričavaš, dakle, govod, molite da vidi kako ide. Evo, samo da prođem tekst, samo prolazim tekst. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Možda je malo vulgarno, ali je komercijalno u svakom slučaju. Šta brojiš, kažem? Da, Kristire, kako sam uzeo. Pa možda je malo vulgarno, kažem, možda. Malo šta ću, malo. Što za... A, dobro se sreći, meni glas. Halo. Nemate nikakvog požara, pa pogrešili ste broj. Ne znam. Poluči da je ko je ovo bio? Kučko raspio. To može da bude i tvoja žena, čoveče, to ne da može. Ženo ne zove, kučko raspio. Dobro, izvini. Uzimam ajde. Zvonce, dakle, uzimam zvonce koje sad ne imamo. Nemamo zvonce, kao ja imitiram zvonce, to čisto biti komercijalno. Vrlo lepo imitiram, cangara. Policija, ste dobili. Policija, htjela bih da prijavim nestanak. Jeste, nestala je poznata glumica. Anđelija Popivoda, jeste, poznata naša glumica, jeste. Pa jeste, nema je, jeste. Nigde je. Nigde me nema, nestala sam i sad me niko ne traži me, niko, ja sad sam sve, ako možete bar vi da tražite, da me potražite i niko ne zna gde sam. To je, mislim, nju. Smeh, mrak, dobro, aplauz, zavesa. Dobro, ostaćeš kod mene ovdje.
publika je tamo. Oprostite, molim. Dobro. Ja ću, da. Sve to, ali malo smirenije, čoveče. Treba da se čuvaš. Dobro večer. Hoću, samo neku glupost da završim. Evo sad. Evo ovako, momci, idemo ovako. Kamera, ovdje gde sam ja. Ovo je sjajno, da. Svetlo jedno, svetlo drugo. I ovaj ton. Tu ćemo za gospodina Popivodu. Čemu se ovdje radi? O, gospodine Popivo, da, kako ste? Ovdje ćemo da realizujemo naše snimanje. Direktno uključenje, molim vas. U što uključenje? Uključenje u direktni program. Molim vas, to je uključenje ovako. Prvi program kanala MCN. Ne dolazi u obzir. Ja isključivo radim za Global Rock. Evo, on je njihov zaštitni znak. On je njihovo prepoznatljivo. Ja sam vraćam se, rekao sam ti, dušo moja. Apsolutno je jasno. On ima prioritete. On je ono što obeležava televiziju. U ovakvim slučajevima konkurencija nema nikakvog značaja. Ta televizija, to je on. Hoćete mi reći o čemu se radi? Ovdje se radi o direktnom uključenju u prvi kanal programa MCM. To smo rekli, recite mi šta snimate. Potraga za nestalim licima u emisiji Potraga. Potraga, baš Potraga. Potraga, da, dobro. A ko je vas zvao da dođete ovdje? Ja sam ih zvala, pa hoćemo da nađemo gospođu Anđelin, zar ne? Ne dolazi u obzir. Šta ja ovdje treba da snimam? Pa mrvi se, snimamo gospodina Popivodu. Ajde da radim. Ja isključivo radim za Global Rock. Evo, on je njihov zaštitni znak. On je njihovo prepoznatljivo. Ja vraćam se, rekao sam ti, dušo moja. Apsolutno, ima prioritete. On je ono što obeležava televiziju. U ovakvim slučajevima konkurencija nema nikakvog značaja. Ta televizija, to je on. Hoćete mi reći o čemu se radi? Ovdje se radi o direktnom uključenju u prvi kanal programa MCM. To smo rekli, recite mi šta snimate. Potraga za nestalim licima u emisiji Potraga. Potraga, baš Potraga. Potraga, da, dobro. A ko je vas zvao da dođete ovdje? Ja sam ih zvala, pa hoćemo da nađemo gospođu Anđelin, zar ne? Ne dolazi u obzir. Šta ja ovdje treba da snimam? Pa mrvi se, snimamo gospodina Popivodu. Ajde da radimo, nećemo da ponovimo. Šaster! Ajde svi napolje. Gospodine Popivodu, samo pola sata. Ajde napolje, odmah ćemo da završimo. Ovom trenutka da ste napustili vrlomce, pa učini nešto. Ako sad kao nestala je Anđelija. To si ti smislio kao nestala. Ne, realiti glupiš odlično. Ne, ne, super. Ne, oni su tu kao došli da mi pomogu da pronađem. Negativna reklama, odlična reklama. Budice, već kad su oni ovdje, mogli bi da izvedemo jedan blagi dramski potpun. Da, možeš obavezno neko. Možeš dramska i dragi komično. Da je sve Dara smislila. Da, ja sam. Dobro. Molim te. Znači, želeli ste? Gledajte. E, bravo. Bravo. Ajde, na mesto. Palite, reflektore. Kamera ovdje gdje smo rekli i mikrofon na gospodina Popivoda. Kako biste više želeli? Anfas ili profil? Šta ćemo? Dečko, ja radim 30 godina na televiziji. Vi ćete sada mene da učite anfas profil. Malo pudera za gospodina Popivoda. Pudera, može. Malo samo glavo. Samo da ne brze. Nemojte da se koncentrimo. Glumca, molim da ne. Kako pusti me, molim! Bravo! Budi da reži! Ovo je situacija. Ma čujem, čoveče! Kao najava, kao neka vrsta najava. Znaš, ono što mi... Dobro, dobili smo znak za 30 sekundi. Počinjemo, momci, diži. Počinjemo za 30 sekundi. Molim te, Buda, ako osjećaš neku malaksavost zbog depresije, naučio sam par excellence. Ali ne, ako presurna masaža u šiju, molim te. Zogu, kada si? Ovako ne možeš raditi. Jesi tu u Moskvi naučio, bre? Za 10 sekundi počinjemo, molim, 10 sekundi, 10 sekundi. Poštovani gledalci, sada se uključujemo u stan porodice Popivoda. Gospodine Popivoda, dobroveče, da li me čujete? Dobro večer. Ne čujem vas. Hoću, samo neku glupost da završim. Evo sad. Evo ovako, momci, idemo ovako. Kamera, ovdje gde sam ja. Ovo je sjajno, da. Svetlo jedno, svetlo drugo. I ovaj ton. Tu ćemo za gospodina Popivodu. Čemu se ovdje radi?
O, gospodine Popivo! Da, kako ste? Ovdje ćemo da realizujemo naše snimanje. Direktno uključenje, molim vas. U što uključenje? Uključenje, direktni program. Molim vas, to je uključenje ovako. Prvi program kanala MCM. Ne dolazi u obzir. Ja isključivo radim za Global Rock. Evo, on je njihov zaštitni znak. On je njihovo prepoznatljivo. Ja vraćam se, rekao sam ti dušo moja. Apsolutno je jasno. On ima prioritete. On je ono što obeležava televiziju. U ovakvim slučajevima konkurencija nema nikakvog značaja. Ta televizija, to je on. Hoćete mi reći o čemu se radi? Ovdje se radi o direktnom uključenju u prvi kanal programa MCM. To smo rekli, recite mi šta snimate. Potraga za nestalim licima u emisiji Potraga. Potraga, baš potraga. Potraga, da, dobro. A ko je vas zvao da dođete ovdje? Ja sam ih zvala, pa hoćemo da nađemo gospođu Anđeli, zar ne? Ne dolazi u ovdje. Šta ja ovdje treba da snimam? Pa mrvi se snimamo, gospodina Popivodu. Ajde da radimo, nećemo da ponovimo. Ostavimo! Ajde svi napolje. Gospodine Popivodu, samo pola sata. Ajde napolje, odmah ćemo da završimo. Ovom trenutka da ste napustili pa novce, pa učini nešto. Ali mene čujete, mi šeće se zove. Ako sad kao učinu, idemo. Gde je Anđelija? Nestala je Anđelija. To si ti smislio kao nestala. Ne, realiti glupiš odlično. Ne, ne, super. Ne, oni su tu kao došli da mi pomogu da pronađem. Negativna reklama, odlična reklama. E, budice, već kad su oni ovdje, mogli bi da izvedemo jedan blagi dramski potpun. Da, možeš obavezno neko. Možeš, dramska je tragi komično. Da je sve Dara smislila. Da, ja sam. Dobro. Molim te. Znači, želeli ste? Gledajte. E, bravo. Bravo. Na mesto. Hvala, reflektore. Kamera ovdje gdje smo rekli i mikrofon na gospodina Popivoda. Kako biste više želeli? Anfas ili profil? Šta ćemo? Dečko, ja radim 30 godina na televiziji. Vi ćete sada mene da učite anfas profil. Malo pudera za gospodina Popivoda. Pudera, može. Malo samo glavo. Samo da ne brze. Nemojte da se koncentrate. Glumca, molim da ne. Kako ste zapisali? Pusti me, molim! Bravo! Budi da reži! Ovo je situacija! Ma kujem, čoveče! To je najava, to je neka vrsta najava. Znaš, ono što mi...